Dobreče, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Večeras, čast i zadovoljstvo mi je da pozdravim Borisa Malagurskog, reditelja, režisera, producenta, već ne znam šta još koje titule da tu nakačim, ali pre svega mladog čoveka koji je otišao iz Srbije, rođen u Srbiji, ali otišao iz Srbije i tamo je napravio nešto što danas, siguran sam, mnogi žele da pogledaju to što je on uradio. Dobroveče i dobrodošao, Borise. Dobroveče, bolje vas našao. Boris Malagurski napravio je film Težinu lanaca i sada budite ljubazni pa recite, prevedite nam naslov i sadržaj tog filma. Pa naslov za film Težina lanaca treba da je simboličan, naravno. Ja mislim da smo svi mi u tim nekim okovima, bili oni ekonomski ili politički, i da težina tih okova nas vuče na dole, a mi, čini mi se, nismo dovoljno svesni toga. Film mi nije prvi film koji sam snimio. Pre toga sam snimio nekoliko filmova, između ostalog i film o Kosovu, koji je analizirao posledice jedne pogrešne politike prema Srbima i prema Srbiji. Ali taj film je dovoljno objasnio uzroke svega toga, pa i uzroke raspada Jugoslavije koji je prethodio kosovskoj krizi. Tako da sam odlučio da napravim jedan film koji će odgovoriti na pitanje zašto se raspala Jugoslavija. Ne samo kako, nego da vidimo, da odgovorimo na prava pitanja koje se vrlo retko postavljaju i naravno da analiziramo sve to što se dešavalo posle raspada Jugoslavije, jer kada se to pogleda zapravo možemo da vidimo koji je izvukao interes iz svega toga. Ako gledamo kako Zapad tvrdi da smo svi mi zapravo krivi, donekle i jesmo, ali narod nije izvukao interes iz raspada Jugoslavije i u filmu odgovaramo na pitanje ko je izvukao interes, ko su bili pravi heroji tokom ratova i zašto i dan danas građani Srbije teško žive i kako napred. Možete shvatiti da u filmu govori o jednoj bivšoj državi Jugoslaviji. U javnosti čini mi se priča ovome na tome ko je kriv. Ja vas pitam, kada ste sve sabrali na jednom mestu, šta su razlozi pravi raspada Jugoslavije i može li se govoriti da na jednom mestu velike sile imaju svoje scenarije za interesne prostore? Odgovoriti na pitanje zašto se raspala Jugoslavija u kratkom vremenskom periodu je nemoguće. Treba se analizirati mnogo faktora i treba se gledati daleko unazad. Mnogi zapadni mediji počinju analiziraju raspad Jugoslavije od recimo 90. ili 91. godine, najranije 89. Međutim, mora da se analizira situacija i pre toga, prvo, koje je bilo nasleđe komunizma, šta se dešavalo tokom 80. godina, zbog čega se Jugoslavija zaduživala. Recimo, malo ljudi zna da 88. godine Jugoslavija je bila zadužena 13 milijardi dolara. Tada je joj rečeno iz svetskih bankarskih krugova da smo prezaduženi i da više ne smemo da se zadužujemo. Samo Srbija je danas zadužena oko 35 milijardi dolara i niko nam ne kaže da smo prezaduženi, nego nam još nude nove kredite. Tako da tu se odmah vidi jedan interes koji su imali MMF i Svetska banka u raspadu Jugoslavije. Naravno, njihov interes je također bio u takozvanoj privatizaciji kroz likvidaciji, koja je počela tokom krajem 80. i početkom 90. i koja se nastavila i nastavlja se sve do današnjeg dana, jer njima je naravno bio interes da unište našu ekonomiju kako bi mogli da pokupuju našu industriju po jeftinim cenama. Jednostavno je logički da to tako urade i nema smisla da oni podržavaju jednu jaku ekonomiju koja bi njima bila konkurencija, nego im je mnogo lakše da nas unište kompletno i tada da izvuku oni neku svoju korist. Nema tu mnogo priče o demokratiji, iskrene priče, sve što oni nama govore o slobodi i demokratije su prazne floskule što nam prodaju zarad njihovih interesa iz kojih su oni itekako se domogli ogromnih količina para. I u filmu zapravo analiziram koje su to cifre, ko je došao do tih bogatstava i kako da rešimo taj problem. Ja sam imao prilike da pogledam jedan deo filma, nešto sam gledao. Mnogo je broj sagovornika koji je u tom trenutku, čini mi se, otvorio dušu. Da li je u sebi držao tu tajnu neku? I u tvom filmu vidi se tačno da otvaraju kompletnu temu koju do sad
retko ko je ispričao negde tako javno kao u filmu Težina lanaca koji sam ja imao prilike da pogledam. Ja pre svega moram da kažem da sam imao nevjerojatno divnu saradnju sa svim sagovornicima u filmu. Velikodušno su pristali na intervju, pogotovo moram da naglasim intervju koji smo radili sa Lewisom McKenzijem. To je jedan čovjek koji je nevjerojatno zauzet. I... Otkud McKenzie sa tu? Pa ja sam njega upoznao još ranije na jednom forumu o Kosovu u Montrealu i tada je bio jako zauzet i jedva su i došli do njega da govori na tu temu. I tamo sam odmah prišao još tada i da li bih hteo da porazgovara za jedan dokumentarni film o Kosovu. On je odmah rekao nema problema. Video da sam mlad, bilo mu je drago što se mladi zanimaju takvim temama. I nakon toga smo ostali u kontaktu i kada sam ga pitao ponovo za intervju za ovaj film, koji je trebao da bude duži intervju i samo da detaljnije razgovaraju o drugim temama koje su mu mnogo bliskije od Kosova, kao što je Bosna, naravno zbog toga što je bio komandant vojske Ujedinjenih nacija zadužen za sektor Sarajevo. I to je baš bila recimo jako zanimljiva scena. Ja sam bio u Otavi, on je rekao da li može da dođe do mene. Ja sam očekivao da će on u kancelariji, da ćemo tamo da obavimo intervju. Međutim, on je insistirao da dođe do mene, a ja sam bio u nekom jeftinom motelu u tom trenutku. I na kraju, kad je došao, sećam se na recepciju, ovaj čovjek u radi recepciji je bio zapanjen. To je onako, mislim, prilično loš hotel, motel, nije ni hotel, da vidi jednog generala. Međunarodnih snaga, da. Koji ulazi u njihov motel, sigurno mu ništa nije bilo jasno. Ali McKenzie je stvarno pokazao veliku spremnost da mi pomogne i ja sam mu zahvalan. Ali naravno svima sam zahvalan koji su pokazali spremnost da se pojavi u ovom filmu, koji su mi pomogli na taj način. Ja mislim da su oni videli da se tu radi o jednom čoveku koji je eto, jednostavno hteo da snimi taj film. Ja sam želeo da prikažem svetu jednu drugačiju sliku od onoga što im se prikazivalo u mainstream medijima. I videli su da tu nema nikakvih nekih tajnih finansijera i tako dalje. Na sajtu su bili objavljeni svi sponzori koji su dali donacije. To su bili ljudi iz širom sveta koji su po 10-20 dolara dali, 100 dolara. Na kraju smo skupili preko 20.000 dolara, što je bilo dovoljno da se snimi ovaj film. I tako da su sagovornici bili spremni da stvarno kažu istinu, nisu videli da imam neki skriveni interes i otvorili su mi se jer su videli da sam ja iskren, pa su i oni bili iskreni. Šta biste izvukli ono kada je taj deo, ajmo da zaključimo taj početak, recimo od McKenzie-a pa ovih drugih sagovornika, što biste istakli za interesantno je za gledaoce emisije Bez cenzure televizije Panonija? Pa, po vama ono što je srž? Jer mnogi ljudi, siguran sam, da nisu gledali Težinu lanaca. Pa meni je drago da, prvo ja mislim da su svi sagovornici s kojima smo razgovarali veoma bitni. Ja bih možda mogao naglasim bivšeg ambasadora Kanade u Beogradu, James Bissett, kojeg smo intervjuisali, koji je imao velike kritike za američku politiku prema Jugoslaviji i prema Srbiji, generalno gledano. Zatim, recimo, američki novinar Scott Taylor, on je inače jako poznat u Severnoj Americi po tome što je kidnapovan u Iraku i 6 puta mu je prećeno smrću. On je dosta pisao o Srbima u Hrvatskoj, u Bosni, čak je bio u Srbiji za vrijeme bombardovanja. I on je imao puno ovako zanimljivih informacija na ratištu u Hrvatskoj, gde su, recimo, hrvatske snage tvrdili da su svo oružje koje imaju, da su zapravo oteli od vojske JNA. A zapravo on koji je bio ekspert za oružje je prepoznao da su svi ti kalašnjikovi praktično svo naoružanje koje su imali da je zapravo došlo iz Nemačke. I što je bio dokaz da su Nemci aktivno naoružavali hrvatske snage u ratu protiv hrvatskih Srba. Zatim isto je zanimljivo, razgovarali smo sa Georgeom Kennyjem. On je bio u stvari bio zvaničnik State Departmenta u vreme kada se raspadala Jugoslavija. Pa i tokom 90-ih i dalje tokom 90-ih, on nam je otkrio da je zapravo cilj pregovora u Rambujeu bio da se omogući bombardovanje Jugoslavije. Naravno, mnogi od nas to već znaju, ali ipak je drugačije kada jedan zvaničnik State Departmenta to i potvrdi, jer onda to više nisu neka nagađanja, neka teorija zavere ili tako dalje, nego onda stvarno, ok, imamo crno na belo, to se desilo i imamo potvrdu za sve to. Tako da i njemu bi morao da se zahvalim, stvarno je iskreno ispričao šta je video, šta je čuo, šta se dešavao tada. Je li teško doći do tih sagovornika svih kad je bilo? Koliko vam je trebalo da ih dobijete, da snimate, da takve intervjue pravite, da se sve to kasnije već obznani i da se vidi
da se vidi da jednim delom je raspad jedne države na vrlo čudan način učinjen. Pa teško je bilo doći do njihovih kontaktnih informacija, to je recimo najteži deo bio. A najlakši deo, rekao bih, je bilo da ih ubedimo da govore. I nekako kao da su želeli stvarno već da porazgovaraju ovako iskreno o tome, jer to su ljudi koji često kontaktiraju medije, recimo McKenzie, baš kad smo mi radili intervju, odmah posle toga je imao intervju za CBC, kanadsku nacionalnu televiziju, gde ga pitaju pitanja ljudi koji apsolutno ne znaju ništa na tu temu i imaju već otprilike određeno šta treba da pitaju, o čemu treba da pričaju i nema tu mnogo odstupanja od tog nekog mainstreama. Ali za moj film videli su da je to jedna sasvim drugačija priča, a to je ono što su oni mogli stvarno da ponude i bili su više nego spremni da porazgovaraju sa nama i da ispričaju baš to što ih je, kao da ih je mučilo dugo vreme da nisu mogli o tome da pričaju i sad su konačno dobili priliku da se otvore. U filmu se vidi da su pojedine zemlje jugoslovenskog prostora zoomirale kao ekonomski interes, čini mi se. U narodu se češće govori da je politički interes veći od ekonomskog, kada je u pitanju Balkan. Šta ste vi otkrili kompletno? Ima li tu i politike i ekonomije, čini mi se? Pa jednom davno je rečeno da je ekonomija produžetak politike drugim sredstvima, a da je rat produžetak ekonomije drugim sredstvima. Tako da bilo je svega pomalo. Ja mislim da je ekonomski motiv ključan. Kada nisu mogli da dobiju u ekonomskom smislu ono što su hteli, oni su se služili politikom. Kada ni politikom nisu mogli dobiti ono što su hteli, oni su se služili ratom. I zapravo mislim da je zbog toga i došlo do raspada Jugoslavije. Ja mislim da su u određenom trenutku, recimo za vreme Ante Markovića, ipak ljudi bili svesni šta možemo da izgubimo i pokušavali su da na neki način zadovolje zapadne interese, ali su videli da Zapadu nikad nije bilo dosta. Sve te mere koje je Ante Marković donosio u ekonomskom smislu jednostavno nisu bile zadovoljavajuće za Zapad i oni su na kraju njega škartirali. Iskoristili su ga i škartirali. To je bilo očigledno kada je otišao u Vašington tražeći pomoć od Džordža Buša starijeg. Tražio je milijardu dolara pomoći. Džordž Buš mu je obećao da će pomoći. Kada se Ante Marković vratio u Beograd, Džordž Buš je otišao u Kongres i tražio da se donese jedan zakon koji se zove Foreign Operations Appropriations Act 101513, u kome se ukida sva pomoć Jugoslaviji u roku od 6 meseci i u kojem piše da ako bilo koja republika želi da dobije pomoć od Amerike, ona prvo mora da raspiše referendum, da se otcepi i tek će onda dobiti pomoć od Amerike. To je jedan zakon, recimo, koji se vrlo retko analizira kada se priča o raspadu Jugoslavije. I tu se zapravo pokazuje da interes Amerike, uprkos izjavama Jamesa Bakera u Ljubljani, da oni žele jedinstvenu Jugoslaviju, tu se zapravo vidi da oni su želeli da se razbije Jugoslavija, kako bi mogli da sprovedu tu divlju privatizaciju, kako bi mogli da pokupuju naše fabrike, naše industrije po jeftinim cenama. Navešću recimo primer Smederevske železare, za koju smo uzeli 600 miliona dolara da je izgradimo. Za tih 600 miliona dolara smo izgradili, a prodali smo je američkom US Steelu za 23 miliona dolara. Iako će sad neki da reaguju i kažu, pa dobro, to duže vrijeme nije radilo, zbog čega nije radilo, zbog sankcija, opet sve to što je nametnuto. To je neki lanac. Da. To je ta težina lanaca sa početka emisije, čini mi se. Baš tako. Šta u suštini sad, kad uzmemo ove sagovornike? Zanimljivo je bilo i oko hrane, i oko zemljišta, i oko svega. Ja sam gledao Zvonimira Trajkovića, bivšeg savjetnika pokojnog predsjednika Miloševića, koji je govorio u jednom delu i oko tog zemljišnog fonda, i oko hrane, i oko nastupa na tržištu. Sve se to provlači kroz film. Da li je to neki nagoveštaj da sutra ćemo zavisiti od toga? Ja se sećam davno kada je Bogoljub Karić govorio u jednoj predizbornoj kampanji kako je to sramota što Srbija, zemlja koja ima Vojvodinu, uvozi salatu. I tad su mu se svi smijeli, što je to bilo ovako duhovito je bilo, pa su ga zezali. Ali stvarno mi vidimo da danas Srbija sve više i više poljoprivrednih proizvoda uvozi. Zašto? To je vrlo jednostavno. Iako srpski seljak može da proizvede hranu po jeftinijoj ceni, zbog toga što Evropska unija daje subvencije, odnosno
države u Europskoj uniji daju subvencije svojim građanima, svojim poljoprivrednicima. Oni su u mogućnosti da prodaju tu hranu po jeftinijoj ceni i jednostavno dobijamo, što bi rekao Zvonimir Trajković, kompletnu lepezu uvežene poljoprivredne robe i poljoprivrednih proizvoda, a naš seljak nema gde to da proda. I to je vrlo tužno što niko se ne bavi tim temama. Mi vidimo da poljoprivrednici su primorani da štajkuju. Ja u potpunosti podržavam njih. Ja znam da je njima jako teško. Ja mislim da bi država trebala da stane iza njih i da ih više podrži, jer oni su kičma Srbije po meni. Oni su ono što nam najviše treba u ovom trenutku, jer bez hrane teško ćemo bilo gde. A u svakom slučaju, država može samo da dobije od toga što podržava poljoprivrednike, jer tako jedno blago kao što je Vojvodina svakako ne sme da se zapostavi. Da se vratimo na Ameriku. Čini mi se da su ovoj poljoj politici koriste poluge MMF-a. Pojedince u pojedinim zemljama, ali i druga sredstva da bi ostvarili svoje ciljeve, čini mi se. Najviše vole, kako kažu neki analitičari, kontrolisanu nestabilnost. Vi ih provlačite kroz ceo film. Šta su vam argumenti kada Ameriku provlačite kroz ceo film? Tako mi se čini ono što sam bar gledao. U kom smislu? U svakom smislu. Nestabilnosti, svega, ovog drugog, znači. Pa, Americi je od uvek odgovarala nestabilnost. Za njih najgore što može da se desi je mir u svetu. Uzmimo za primer ratnu industriju u Americi. To je najprofitabilniji biznis u Americi. U Americi nema dobre ekonomije bez rata. I njima je apsolutno u interesu da su države nestabilne, da stalno ratuju, jer oni mogu na taj način da prodaju oružje zavađenim stranama i onda naravno da proglase humanitarnu katastrofu i da dođu kao mirotvorci da bi smirili te zavađene narode koje su oni zapravo prvobitno i zavadili. Tako da to je jedan vrlo isplativ biznis za njih i to je neka prva crta, naravno druga crta kada dođu i uspostave taj mir. Onda pokupuju sve ono što je uništeno. Uzet ćemo za primjer, naravno, kao što su kod nas bombardovali u Nišu fabriku duvana. Ja još uvek nisam siguran koja je bila argumentacija. Mislim da je njihov bio cilj da zaštite Albance. Dobro, šta, možda ih je duvan ubio. Dobro, duvan ubio, ali na neki drugi način. U svakom slučaju, eto, morali su da unište tu duvansku fabriku koju je kasnije kupio Philip Morris. I onda se stvarno pitamo koji je bio njihov pravi interes u bombardovanju Jugoslavije. I kada vidimo šta su sve bombardovali i šta se sve dešavalo nakon bombardovanja, to postaje sasvim, sasvim jasno. Oni koriste MMF. Naravno, MMF je međunarodni samo u imenu. Njihov glavni kontributor u smislu oni koji im daju pare da bi mogli da daju dalje pare drugim državama da se zadužuju, i Amerika. Tako da MMF nije ništa više nego produžena ruka Amerike, možda malo i Britanije, ali uglavnom Amerike, i na taj način oni zadužuju države kako bi ih držale pod kontrolom. Kako se to radi? Oni priđu jednoj državi, maltene nateraju da se zaduži. To je bilo recimo u slučaju u Južnoj Americi. Oni predsjednici koji nisu hteli da se zaduže su svi poginuli pod vrlo sumnjivim okolnostima. O tome govori John Perkins, koji je autor knjige Ispovesti ekonomskog ubice. Inače, prvi put u mom filmu govori o Jugoslaviji, da sada samo o Južnoj Americi govorio. I dakle, kada MMF priđe toj nekoj državi, oni se zaduže i nakon toga jednostavno nisu više u mogućnosti da otplaćuju svoje dugove i primorani su da prodaju sve svoje resurse. Imamo primjer recimo Bolivije koja je morala da proda vodu. Nisu mogli ljudi da se kupljaju kišnicu ako su hteli, jer je sve apsolutno država prodala stvari na koje ni ne sme da proda. Eto, recimo, danas Srbija nema ni jedan izvor koji u svojim rukama, sve su prodali. Nijedan, šta ćemo, ljudi kažu često, budući ratovi će se voditi oko vode. Šta će Srbija tu da radi kad ljudi postanu žedni? Da li iko razmišlja o tome? Je li vam to bio cilj da kroz ovaj film provučete? Znači, te resurse, kao što je rudno bogatstvo, to je državno bogatstvo, to je sve. Voda je isto. Znači, je li to kompletno sad ono što protežete kroz film? Kad smo kod rudnog bogatstva, Trepča. Trepča je opisana u New York Timesu još tokom 80-ih kao najvrednija nekretnina na Balkanu. Ja izvinjavam se što upadam sad ovako. Danas, pre neki dan sam pročitao da je Soroš u policiji, ne znam gde sam pročitao, Soroš je već zauzeo te rudnike uglja i sve kompletno dole sa nekim biznismenom
sa Kosova, koji žive u Americi? Pa normalno, zato što je Soros preko svoje međunarodne krizne grupe, International Crisis Group, koji finansira Soros, bio taj koji je predložio, zapravo naredio KFOR-u, odnosno komandantu UNMIK-a Bernardu Kušneru, da 99. godine okupira, odnosno 99. godine predložio da se odmah i što pre u jednom dokumentu Trepča Making Sense of the Labyrinth, odnosno pravljenje smisla od lavirinta, bukvalno prevedeno, naveo da se Trepča mora što pre oduzeti od Srba, to je znači Soroševa ta organizacija, i da Trepča čak ne smije se predani Kosovarima, nego pod hitno mora da se privatizuje. Tako da nije uopšte nelogično. I naravno, još je čak u tom dokumentu napisan datum kad bi to trebalo da se uradi, mjesec dana pre izbora u Srbiji, kako bi moglo da to se da se optuži na Miloševića, ne na novu vlast i tako dalje. I Bernard Kušner je poslao engleske vojnike u Trepču. Inače, Trepča se nalazi u francuskom sektoru, tako da opet je nelogično na engleske vojnice. I pod izgovorom da je stvarao loše, kako kažem, environmental, za okolinu je bilo jako štetno, otrovno neke gasove, šta je znam. Ekologija je bila u pitanju, znači. Da, to je ta reč. Ipak sam 6 godina živio u Kanadi, po neke reči ne znam. I po tim izgovorom su okupirali Trepču i jednostavno oduzeli sve i eto, uopšte nije nelogično da Soros to sada sve preuzima. Evo, nakon 11 godina izlazi ta istina na videlo. Ali već sve se zna. Apsolutno mi je drago što ste među prvima uspeli u tom filmu Težina lanaca da sve ovo markirate i ukažete svima nama koji su gledali taj film i koji će gledati taj film, da ukažete baš na te probleme, šta će nam se u buduće dešavati. I svi vaši sagovornici su malte ne onako iz duše govorili i ukazuju nam na probleme šta ćemo još u buduće preživjeti. Pa ja mislim da ako pod hitno nešto ne primenimo, u stvari bojim se da će biti prekasno. Zato što od nas prave kolonije u ekonomskom, političkom smislu i pokupali su nas skoro sve, sada pokušavaju da privatizuju i ono malo što je preostalo, kao što je Telekom Srbija. Nijedna pametna država nikada ne bi prodala svoje telekomunikacije koje su veoma bitne. Dalje će oni tražiti od nas da uđemo u NATO pakt. Već su nam uništili vojsku, već nismo sposobni da se odbranimo od bilo kakvog napada. Tako da jednostavno nas uništavaju na svakom polju, a mi kao da verujemo da oni dalje žele da nam pomognu. I to je nešto što me fascinira kod ljudi ovde. Ljudi koji... Mislite da su nam puna usta Evrope? Ja mislim da ljudi imaju... Ne mogu da naprave razliku između zapadnih vrednosti, istinskih zapadnih vrednosti i zapadnih političara. Ja sam neko ko voli da sluša stranu muziku. Ja sam neko ko vrlo rado voli da poseti zapadne države, zapadnu Evropu, Ameriku, Kanadu. Ja sam neko ko ima prijatelje i u Kanadi, i u Americi, i širom zapadne Evrope. Ja sam neko ko voli da gleda njihovu televiziju, da se družim sa njima i tako dalje. Ali to ne znači da ja moram da se slažem automatski sa njihovom politikom. I to je nešto što ljudi ne mogu da naprave tu razliku. Oni misle ako su oni zapadno orijentisani. Evo, ja mogu da sam zapadno orijentisan, da se meni sviđa njihova kultura, njihov mentalitet, način ponašanja. Meni to sve može da se sviđa. Ali ne moram ja da se slažem sa politikom njihovih država. Čak i oni se, mnogi ne slažu sa politikom njihovih država i tu moraju ljudi da naprave razliku. U Srbiji se ljudi dele na prvu Srbiju i drugu Srbiju. Jedna Srbija je za Zapad, za Evropsku uniju po svaku cenu, a druga je skeptična ili je protiv toga i tako dalje. Ja mislim da ne trebamo da se delimo na taj način. Treba da se delimo samo na dobro i loše. U principu, svi mi imamo neka svoja opredeljenja i moramo da napravimo te neke razlike, da možemo da budemo, da obožavamo američku muziku, ali da nam se ne sviđa američka politika. A to je nešto vrlo teško. Vrlo teško može da se nađe to u Srbiji i zbog toga mi je jako žao. Nastavit ćemo priču. Moramo EPP blog da pogledamo. Emisija Bez cenzure. Boris Malagurski, gost. Gospodin Malagurski, otkud vi na Kosovu?
Čuo sam da ima dobar šarski sir. Samo zbog sira? Ne, naravno. Kada, zapravo nedelju dana pre nego što je proglašena secesija Kosova od Srbije, ja sam odlučio da organizujem i inicirao sam proteste protiv tog čina. Ja sam tada bio u Vancouveru u Kanadi. I, nažalost, nisam tada dobio podršku od najveće organizacije u Vancouveru srpske, ali smo, ja i još par prijatelja, svi mojih godina, znači u tom trenutku ispod 20 godina, smo uspeli da organizujemo protest 17. februara. Koliko vas je bilo? Bilo se oko 300 ljudi. Svaka čast. To je ovako što smo uspeli za par dana da organizujemo i posle toga smo još jedan protest imali. Tad su se valjda i ostale organizacije probudile da treba nešto se učini i tad smo organizovali još jedan protest i bilo je preko 1000 ljudi. Što je veliki uspeh za našu malu srpsku zajednicu u Vancouveru. Međutim, organizovali smo još jedan protest gde smo doveli bivšeg kanadskog ambasadora u Beograd, Jamesa Biseta, pa i kanadskog novinara Scott Taylora. Ali posle toga je Kanada ipak odlučila da prizna Kosovo zbog realnosti na terenu. To je ono što su tamo govorili. To je njihov izgovor uvek bio. Da, realnost na terenu. Da. I pomislio sam, pa hajde vidimo koja je ta realnost na terenu. I počeo sam da kontaktiram par ljudi. Niste im verovali, hoćete reći, pa, za realnost na terenu. Nešto vas je golicalo pa ste morali da... Ipak se misli da to nije tako kako oni opisuju. U ostalom, ja sam u Kanadi naučio da ne verujem toliko vlasti koliko recimo mislim da ovde ljudi veruju. U Americi i Kanadi su ljudi mnogo svesniji da njihova vlast njih laže nego što su ljudi ovde toga svesni. I to je jako zanimljivo. To su prave one američke vrednosti. Čak i Jefferson je davno govorio da duh otpora prema vlasti uvek treba negovati, da je više nego potreban u svakoj zajednici. I tamo sam naučio da uvek treba pitati pitanje, uvek treba i ne treba se bojati vlasti kao što su ovde ljudi veoma boje vlasti u većini slučaja. I počeo sam da kontaktiram ljude u nadi da snimim jedan kratak dokumentarni film. Ja tada nisam ni planirao da idem na Kosovo i poslao sam jednu poruku preko Facebooka bivšem jednom zvaničniku UNMIK-a, tada je još radio za UNMIK, John Hawthorne, i on je mene samo pitao kada dolaziš na Kosovo. Ja nisam tada ni planirao da dođem, ali kada mi je već ponudio vožnju vožnju u automobilu Ujedinjenih nacija, nisam mogao da odbijem. Ali sam ipak zvao i novinara Scott Taylora da dobijem par saveta. On je odlučio da me poveže sa jednom starijom gospođom s kojom se sastao u Beogradu. Kasnije se ispostavila da je to princeza Linda Karađorđević, koja me je povezala sa Mary Walsh, irskom diplomatkinjom, koja me je također vozila po Kosovu. I uz pomoć Mary Walsh i John Hawthorne, Irkinje i Kanadjanina, sam dobio priliku da intervjušem ljude koji nisu imali glas, koji su potpuno obespravljeni, koji su ostali tamo da žive uprkos svemu, i hteo sam da prikažem njihovu tragediju svetu. Šta su im odgovori? Šta su im odgovori? Da, kad ste im postavili pitanje. Tim ljudima na terenu, znam te ljude, poznam dosta tih ljudi, pošto sam ja dozvao iz Metohije. Ti obični ljudi sa kojima ste razgovarali. Veoma su bili razočarani pre svega Srbijom i način na koji se država ophodi prema njima. Smatrali su da nedovoljno se čini da bi se njima obezbedio jedan normalan život. Oni su bili veoma zahvalni što dobijaju veliku pomoć iz dijaspore pre svega, ali i od svih ljudi koji im tamo pomažu. Izrazili su nadu da će ljudi da im pomažu i u smislu da im obezbede i neki posao. To su ljudi svi koji nisu socijalni slučajevi zato što nisu radili tako nešto, nego zbog situacije u kojoj se nalaze ne mogu da nađu posao. Oni žele da rade. Oni samo žele priliku, da dobiju priliku da zarađuju sami za sebe, da žive jedan normalan život, i oni su onemogućeni. I da imaju slobodu. Nemaju slobodu kretanja. I to je ono što je njima najpotrebnije danas. I ja mislim da bi ljudi više trebali da se potrude da im obezbede da imaju život dostojan čoveka. Ja sam se jako iznenadio kada sam video kako tamo ljudi žive. Znao sam da je situacija drugačija na ono kako se predstavlja, ali stvarno nisam očekivao da vidim ljude da žive u getima u 21. veku na jednoj teritoriji koja je pod tobože zaštitom međunarodne zajednice, a zapravo međunarodne zajednice ne čini ništa da ih zaštiti, samo gledaju svoje interese. I ja sam se tada nadao da će
nešto na bolje da se primjeri, koliko da se promeni, ali koliko vidim nije se mnogo promenilo, ako ništa drugo još je gore. Razgovarali ste i s Albancima. Jeste imali sagovornike Albance? Imali smo. Šta oni kažu? Ja ne znam da li im je to rečeno tako da govore ili oni to stvarno misle, ali ako njih pitate, situacija je savršena. Da, ali mislio sam na taj zapadni svet koji im je došao tamo. Koji u filmu Kosovo nisam... Im je uveo tu demokratiju. U filmu Kosovo nisam ih pitao za to. Pitao sam ih uglavnom se za situaciju vezanu za Srbe. I naravno oni su demantovali da Srbi loše žive. Govorili su da je sve super. Da, oni kažu sad bolje Srbi žive na Kosovu nego igde. Da. Tako svuda neka žive svi drugi kao Srbi što žive tamo. Tako im želim. Vrlo, vrlo nerealno. Ali u sljedećem filmu sam naravno razgovarao s njima o tome kako doživljavaju američko prisustvo. I bio sam iznenađen da su bili jako iskreni. Govorili su da su oni svesni da su oni manje više kolonija, da oni nemaju nezavisnost, da oni apsolutno zavise od Amerike i da ne mogu da donesu ni jednu odluku koja se ne sviđa Amerikancima. Čak i jedna devojka otišla toliko daleko da kaže da ne vidi zašto Kosovo ne bi bila 51. američka država kad i onako već se kontrolišu i naređuju Amerikanci. Zato je i onoliki spomenik Billa Clintona u centru Prištine. Pa nema prigodnije mesta, tamo ga više vole nego u Americi. On je njihov predsjednik, onako kako to tako doživljavaju. Pa da, pa Clinton im je omogućio prividno samo ono što su želeli. Ja mislim da su Albanci očekivali mnogo više od i tog bombardovanja i tog fora i te međunarodne zajednice. Međutim, sad sve više i više postaju svesni da niti oni imaju kontrolu nad svojim prirodnim resursima, niti imaju stvarno svoje predstavništvo, jer njihova vlast, izabrana vlast, to su sve pijuni Amerike, to su sve manje više ljudi koji su umešani u kriminal i to je dokumentovano u više izvora od koje su čak neki umešani u trgovinu organima, što smo saznali iz izveštaja Dika Martija. Tako da ni kosovski Albanci nemaju slobodu da se suoče sa svojim liderima, kamoli sa međunarodnom zajednicom i da se stvarno izbore za slobodu. Ja čak mislim da su oni imali mnogo veću slobodu dok su bili pod upravom Beograda, jer tada su se ipak ljudi trudili da im omoguće bolje uslove nego što su imali u Albaniji. Oni su naravno za vrijeme Jugoslavije imali svoje škole, svoje političke institucije, svoje pravo na jezik, crkvu i sve, dobro, ne crkvu, džamije, ali religiju. Imali su stvarno sve slobode koje mogu poželjeti. Ali stvari su se promijenile, mislili su da će imati bolji život na ovaj način i sada postaju svjesni da to nije tako. Poštovani gledalci, vidite broj telefona koji je ispisan na ekranu. Koliko imate pitanje za vašeg i mog gosta, iskoristite priliku da postavite. Prvi put ste bili na Kosovu. Kako vam se svidi ta zemlja? Sviđa ta zemlja? Ta pokrajina, mislite. Ta zemlja po meni je sveta zemlja. Meni je Kosovo jedan od najlepših delova Srbije. Ja mislim da svako treba da poseti Kosovo i ne treba uopšte ljudi da se boje, da odu tamo. Treba da posete manastire, Gračanicu, Dečane, Pećku Patrijaršiju, ali i sva ta predivna sela gde još uvek žive Srbi i da osete dušu Kosova. Ta ljubav koju ljudi koji su ostali tamo, Srbi koji su ostali tamo, osjećaju prema Kosovu je prosto zarazna. Ja sam razvio jednu veliku ljubav prema Kosovu kada sam bio tamo prvi put. Zaista sam osjetio da tamo ima nešto posebno. I tu ljubav treba svako da osjeti, jer svi smo mi Srbi sa Kosova. Ili ima neko na vezi? Halo? Halo. Dobro večer. Izvolite. Pozdravljam vas i gosta. Htio bih gostu postaviti jedno pitanje. Vidim, poznaje Ameriku i gleda tam i živi. Nije sam slušao svoju emisiju. Živi u Kanadi? U Kanadi. Ja bih njega pitao. Znamo svi šta je njemački fašizam činio u svoje vrijeme. Znamo svi što sad Amerika radi u ovo vrijeme.
Koja je razlika od njemačkog fašizma i sadašnjeg američkog kapitalizma, o demokratiju u stvari, ili kapitalizma, kako hoćete. Samo da mi to odgovori. Da čujemo da li može da odgovori. Hvala što nas gledate. Zdravo, živo. Živi bili. Ovako, možda bi počeo sa jednom zanimljivom informacijom. Pre nego što je počeo raspad Jugoslavije, u New York Timesu je izašao jedan članak u kojem, i članak se tačno se sećam zvao, Jugoslavia will not survive, Jugoslavia neće preživeti. I priložena je jedna mapa koja je trebala da opiše kako će se raspasti Jugoslavija. I ta mapa je bila gotovo identična onoj mapi koju je Hitler stvorio za vrijeme Drugog svjetskog rata. Dakle, Hrvatskoj je trebala da pripadne Bosna, Srbija opet da bude podeljena na više delova, Kosovo da opet ode Albaniji. I to je bilo jako zanimljivo i tu ja vidim neku paralelu između interesa Nemačke za vrijeme Drugog svjetskog rata i interesa Amerike. Nažalost, stvari su se odvijele zaista u tom pravcu i na svu sreću nije se ostvarila ta mapa, ali ipak uprkos tome puno Srba je stradalo, puno Srba je proterano, a nažalost puno i drugih naroda je stradalo i meni je žao svih naroda koji su stradali na prostoru bivše Jugoslavije. Nijedna žrtva nije manje vredna, ali šteta je što je Amerika izazvala mnogo stradanja zarad svojih interesa. Što se tiče ovako nekih drugih paralela, naravno da je Hitlerov fašizam bio daleko od gori od bilo čega što imamo danas. Međutim, i Amerika ima velike imperialističke tendencije i o tome bi mogli da pričamo u velikoj meri, ali možda nije dovoljno sad vremena za ovu emisiju. Ima neko na vezi. Halo? Halo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pa pozdravljam mladog vašeg gosta. Interesuje me gde se može kupiti film, gde se može videti, kako na ostalim medijima se može prikazati. Hvala što nas gledate. To smo za kraj ostavio pitanje, ali evo dobro ste uočili gde, kako i na koji način bori se težinu lanaca mogu da odgledaju, a i Kosovo, ovo, kako se zove? Kosovo, možete li zamisliti. Pa Kosovo, film o Kosovo može da se kupi na Amazonu. To je website za, izvinjam se, kupovinu svega i svačega. Znači, samo odu na amazon.com, ukucaj Kosovo, can you imagine? A što se tiče težine lanaca, može da se kupi preko websajta www.weightofchains, znači weightofchains.com. Ili ako jednostavno ukucaju na Google težina lanaca Boris Malagurski, odmah će da im pri vrhu izađe sajt, tako da kreditnom karticom može da se kupi, a nadamo se da će uskoro moći da se kupi i širom Srbije u trafikama i tako dalje. Mada ovo stvarno ne bih trebalo da kažem, ali ima film i na torrentu, pa ko hoće da skine za džabe, neka skida. Dobro, to je Srbija, ipak ne možemo, mora da se prikaže to. Svaki Srbin po meni bi trebalo da vidi taj film. I svako ko osjeća i malo tu odgovornost da vidi kako se ta stvarno Jugoslavija, jedna velika zemlja, raspala i ko je najgore prošao u tome. Da, slažem se. Pa ja mislim da bi svi trebalo da vide film, ali oni koji žele da podrže moj rad, to svakako mogu da učine i ja ih pozivam da to učine. Naravno, svaki film može da se skine za džabe, ali neka ljudi razmisle kada skidaju neki hollywoodski film koji je imao budžet od 2-3 miliona dolara možda ili više i svako je na tom filmu zaradio po recimo 20-30 hiljada dolara. Neka vide da ja nisam ništa zaradio od ovih filmova. Nešto malo možda od prodaje diskova što mi je dovoljno da preživim i da nije nijedna velika producentska kuća stala iza ovog filma. Jednostavno smo funkcionisali uz pomoć donacija, dobrih ljudi koji su želeli da podrže moj rad i ovo što se promoviše u filmu. Tako da kogod je zainteresovan da pomogne, pomoć je više nego dobrodošla. Ali i cilj mi je da što više ljudi koji nisu u mogućnosti da plate, da vide film i da možda na neki drugi način podrže moj rad. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer želim. Izvolite. Nenad Ilić je kraj telefona, udruženje Obruč za borbu protiv korupcije, moje poštovanje. Poštovanje, Iliću. Ovog mladog gospodina s dužnim poštovanjem pozdravljam i podržavam njegov rad u svakom slučaju. Ne znam da li mu je poznato da je u Vojvodini 50.000 hektara srpske zemlje
otuđeno na jedan najperfidniji način. Kupili su je stranci, Hrvati, Irci, delom Amerikanci i radi se još jedna određena analiza koja će pokazati niz tih detalja. Bojim se jednog dana da mladi gospodin ne snima, ovo nije ironija, ovo je činjenica, i film o Vojvodini, srpskoj Vojvodini, koja će biti preprodata strancima. A u svakom slučaju podržavam njegov rad. Udruženje Obruč će sprečiti ovih 50.000 hektara rasprodate srpske zemlje i volio bih, ako bi gospodin mogao, a vi znate moj broj telefona, da kontaktiramo, bilo bi mi posebno zadovoljstvo. Ostavit ćemo i broj telefona vaš, daćemo i kompletno i vi ćete jednog dana doći ovdje u ovom emisiji Bez cenzure da govorimo i na tu temu privatizacije poljoprivrednog zemljišta, posebno u Vojvodini i od 2014. godine kada stranci će moći da po zakonu kupuju naše srpsko zemljište. Ovo će biti najlegalnija pljačka srpske zemlje. Hvala što nas gledate, gospodine Iliću. Čuli ste, gospodine Malagurski, gledaoci sa svih strana, bojazni uvijek ima. Pa, veoma je ohrabrujuće. Ima ona stara naša poslovica, koga zmije ujede i guštera se plaši. Tako da smo svi već nekako... I uvijek, evo sad teorija zavere. Nije teorija zavere, nego sve se na terenu dešava. Gospodin. Ja samo želim da pozdravim ovog gospodina koji se javio u program i da kažem da je veoma ohrabrujuće što ima ljudi koji se bori protiv onoga što nam se dešava. I treba da se svi angažujemo u tome da zaštitimo ono što je naše i da se borimo za naše interese u svakom smislu. Mi nismo slabi dok smo zajedno. Slabi smo jedino kad smo razjedinjeni. I ne treba da se bojimo, treba da se ujedinimo, da iskoristimo nova oruđa kao što su socijalne mreže, kao što je Facebook, internet, da se povežemo i da stvarno ostvarujemo naše interese što više moguće. Ima li potencijala u tim mladima u dijaspori? Ima li potencijala uopšte u dijaspori, kao ovdje u ovom delu? Imali ste 15. i 16. neki kongres? Jeste konferencija mladih lidera dijaspore, da. Šta je tu sve bilo? Da li ima nekog, da li mladi iz dijaspore, da li mladi ovdje u državi Srbije misle svojom glavom ili ne misle? Šta je po vama? Pa, znate kako, pre par decenija mladi su bili ti studenti, prvenstveno oni koji su menjali stvari, menjali sistem na bolje. Danas mladi gledaju samo što bolje da se uklope u postojeći sistem. I to je vrlo poražavajuće, ali uprkos tome imamo mi dijasporu, mlade dijaspori koji žele da se vrate u Srbiju, koji žele da stvare promjene na bolje, koji su obrazovani, iškolovali se u najboljim fakultetima na svetu i oni se polako vraćaju. Evo ja sam se vratio iz Kanade, mnogi drugi moji prijatelji su se vratili. Tako da postoji nada, samo treba da građani Srbije gledaju na njih ne u smislu da šta ste se vratili, nema ovdje ništa, ne treba da vlada ta apatija, nego jednostavno da se ujedine zajedno sa njima i da svi zajedno pokušamo da promijenimo stvarno bolje. Mi to možemo, stvarno možemo. Ne treba ni jednog trenutka da mislimo nema šanse, to je uvijek tako bilo. Tako su vjerojatno razmišljali i ustanici protiv Turaka, kako sad mi protiv Turaka celog života samo znaju za jedno, za tursku opresiju i na kraju su ipak uspjeli da se izbore za slobodu, za nezavisnost i mi ćemo se izboriti za našu nezavisnost u ekonomskom i političkom smislu. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Gledam vaš program i ovog prethodnog govornika što se javio na telefon, bi demantirao da nije samo srpska Vojvodina, da ima više nacionalnosti. Ok, ne sporimo mi, apsolutno ne sporimo. Ali ne možemo pričati znači, srpska. Ne sporimo, apsolutno. To da li je apsolutno... I pito bi... Blago Vojvodine je 24 nacionalnih manjina, znači kompletno to je blago jedno koje nigde u svetu nema. Ali potpuno se slažem, apsolutno. Ali je ipak, složit ćete se to da je Vojvodina u državi Srbiji. Okay. Upravo tako, ali ipak je nacionalne manjine su blago Vojvodine 24, nigdje u svetu nema toliko nacionalnih manjina. Ja mislim da je to gospodin više gledao kada kaže srpska Vojvodina kao što je državljanstvo srpsko. Upravo to je sigurno. Nije to sad da su samo Srbi tu, naravno. Apsolutno ne stoji. Ja bih pitao mladog gospodina, gde vidi Vojvodinu u budućnosti? Puno vam hvala. Gdje vidite Vojvodinu u budućnosti?
ja se nadam u Srbiji. Međutim, bojim se da postoji nekih pritisaka da to ne bude tako. Ja mislim da Vojvodina je u velikoj opasnosti. Na prvom mestu to što je gospodin spominjao da se jednostavno rasproda sve što je od vrednosti u Vojvodini. Dosta se već i rasprodalo, ali sve to može da bude mnogo gore. Ako ljudi misle da gore ne može da bude, i te kako može. Ja bih volao da vidim da građani Vojvodine koji su većinski glasali za vlast koju trenutno imamo, postanu svesniji onoga što se dešava i da vide da ova vlast ne brine dovoljno o građanima Vojvodine i da možda na prvom mestu sagledaju malo svoju autonomiju i da razmišljaju da li je ona stvarno njima korisna, da li je stvarno korisna, da li je funkcionalna, da li građanima više birokratije ide u korist. I kada na to pitanje odgovore, da vide šta dalje. Šta bori se dalje? Mladi ste ljudi. Šta ste imali na kongresu? Šta mladi iz dijaspore kažu? Učestvovali ste 15. i 16. u tom kongresu. Održali ste jedan govor. Jeste. Šta se tu izdešavalo? Šta ste poruku poslali vlasti u Srbiji? Svi narodi nešto imaju neki cilj. Mi, čini mi se, da nemamo. Ja mislim da se mi previše oslanjamo na našu vlast i na našu državu da ostvarujemo naše interese. Ako država ne može da nam pomogne i da ostvari naše interese, uprkos tome što moramo da se trudimo da to dobijemo od njih i da zahtevamo to, mi moramo da se i sami organizujemo. Dakle, ako imamo neke ciljeve, ako imamo neke interese, treba da nešto naučimo i od Zapada, ako već toliko kličemo o tom Zapadu, da naučimo kako da se organizujemo van države, van vlasti i da na taj način guramo dalje naše ciljeve. Moramo posebno svesti da gotovo svaka oblast, bilo to kultura, bilo to nauka i tako dalje, sve to zavisi od državne pomoći, a opet država na političkoj osnovi odlučuje kome će da pomogne. A svi treba da se organizujemo i da na taj način, to je zapravo bila tema mog govora, kako da se van tih nekih državnih mehanizama organizujemo da promovišemo naše interese. To na prvom mestu, na drugom mestu moramo da postanemo svesni u kakvom svetu živimo, u kakvoj državi živimo, i ta svest je nešto što je i Orwell još svoje vreme opisivao kao ključnu za opstanak jednog društva. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer. Pozdravljam vas i vašeg gosta. Hvala. Zovem iz Srpske Vojvodine. Izvolite. Ja ga pozdravljam i želim mu sve najbolje i čini mi se da je jednom već došao pravi čovjek na pravo mesto u pravoj misiji. Ja sam oduševljena sa vašim gostom. Naravno da je Srbija najlepša zemlja na svijetu, naravno da je većinsko stanovništvo Srbi. Jedino što imamo Srbe autošoviniste, to nam je malo ovako začkoljica. Onda imamo nacionalne manjine, svako njima čast. Ali nema zemlje koja nema nacionalne manjine. Ne postoji. Jedino možda možemo ubrajati tu Hrvatsku koja je isterala Srbe. Ali moramo znati da su i Mađari od Budima napravili mađarski Budim. U Budimu je bilo 500.000 Srba. To su sve pomađareni. A da ne kažem oni koji su po raznim gradovima, pa i evo ja imam recimo u tri grada mojih preci od pre 150 godina koji su danas Mađari. Molim lepo. Znači, svaka njima čast, poštovanje, oni žive sa nama, ali moram vam reći da oni mora da poštuju državu ako hoće, ako neće, onda naravno to je njihov problem. To multikulti, to nigde nema, samo u ovoj severnoj Srbiji, takozvanoj Srpskoj, i molim vas lijepo, oni toliko uporno to proturaju narod multikulti da se čovjeku zgarila ta rečenica. Pa nema kulti-multi, svaka država ima nacionalne manjine, ima ljude koji nisu iste kao iste vere ili istog roda kao što je većinsko stanovništvo. Ali treba da živimo prijateljski, komšijski i u miru. Puno vam hvala što nas gledate. Hvala vam. Imamo komentar kratki ovako da... Pa dobro, upravo je kada kaže da svaka država ima svoje nacionalne manjine, to ću ja sad i treći put da ponovim. I slažem se da treba svi da shvatimo da je naša država Srbija i svi treba da je volimo. Ja mislim da postoji manjak ljubavi građana ove zemlje prema ovoj zemlji. Nekako se
podržava kada neko kaže o, ovoj zemlji ništa ne valja, ali ima tu puno lepih stvari. To pogotovo primećujem kada ljudi iz dijaspore dođu ovde i shvate koliko tu može se, koliko se tu može lepo živeti. Živite u Kanadi, znate. Svaki čovek koji se osjeća Kanadinom, koji ima kanadsku zastavu ispred, sve kompletno, nikome to ne smeta, gospodine. I to se tamo ohrabruje, pa, to je ovo, baš divno što ima kanadsku. A kod nas kad ima neku srpsku zastavu, onda of, to je neki nacionalista ili ovo ono i šta je znam i tako dalje. Ja sam nacionalista, ja volim svoju zemlju, gospodine. Ali to se, ali to se pominje, a to se spominje odmah u negativnom kontekstu. Ne može u negativnom kontekstu, ja volim svoju zemlju, živim ovde, živim za svoju zemlju, druge zemlje nemam. Si, to je recimo nešto što ja mislim da je ipak pozitivno da su radili komunisti. Oni su uspeli da, da pokažu narodu da treba da vole svoj, da treba da vole svoju državu. To su komunisti uspeli da urade i posle njih nijedna vlast nije bila uspešna, toliko uspešna u tome da, da pokaže građanima zašto treba da vole svoju zemlju, zašto treba da vole Srbiju. I stvarno mislim da, da je pohvalno to što makar evo imamo Novaka Đokovića koji nas uči da, da volimo Srbiju i da budemo ponosni što smo imigrađeni. Kako treba voliti svoju zemlju i odužiti se svoje zemlje. Jeste. Osim što režirate, osim što ovo radite, ajde za kraj, pošto evo privodimo kraju, hoćete Koštunicu, Miloševića, Tadića ili koga, evo za kraj, onako da, da ljudi vide da, iste, da ste dobar imitator. Tako da pa što se Koštunice tiče, vidite, ne bi ja tu mogao mnogo na tu temu da pričam, ali recimo samo da je ovaj intervju bio uspešan. A što se tiče Slobodana Miloševića, pa vidite, stvar je malo komplikovanije od toga. Evo, ja se sad ovde javljam iz dijaspore i veoma mi je drago što ima ovako mladih ljudi. Šteta što ga nisam upoznao dok sam ja bio živ. A sada je već, evo, kasno, jeli? A recimo onda, možda bi Tomislav Nikolić rekao, pa ne znam, ovaj njegov intervju je bio možda... Nekada bi mi se možda svidelo, sada možda baš i ne toliko jer stvari se menjaju. Je li tako, Vučiću? Kako da ne, Tomo? Jer, ovaj, jer stvari se stvarno menjaju i jednostavno u tom smislu moramo da budemo pragmatični i da gledamo šta je dobro za nas, ovaj, za građane Srbije i tako dalje. I ne, ja bi tu završio u stvari ovaj razgovor. Ali žuti neće ni jedan reći. Pa, ja kao predsednik države moram da kažem da podržavamo sve građane i da pritom moramo da idemo napred, jer nazad više nema. Puno hvala što ste bili gosti. Hvala i vama. Poštovani gledalci, Boris Malagurski u emisiji Bez cenzure televizije Panonija. Vidimo se sljedećeg petka. Prijatno i sve najbolje.